Everybody get your fucking hands up. Pozdrav svima, Zlabo snima i dobrodošli u novi klip na kanalu Zlabo. Ljudi, evo malo sam bolestan kao što možete i da čujete, ali snimamo danas FIFA 20, znači prvi put, prvi klip na kanalu FIFA 20. Ljudi moji, ko me nije zapratio na Instagramu, donja crta Zlabo, donja crta, ostavite like na ovom klipu, puno bi mi značilo. Ljudi, ajmo da probamo 50 lajkova za ovaj klip da bih nastavio sa ovim serijalom FIFA. Tako da ljudi, za početak ću vam pokazati moj tim. Znači, evo kao što možete vidjeti, doduše dobro, ovdje je Salah na pozajmici, ali ovi ostali su ono, kažem, ok. Tu imamo još Azara koji je za jedan meč, imamo Lewandowskog koji je za tri meča još, tako da vidjet ćemo. Dobro, Sergio Ramos uopšte nisam ni koristio, realno. U principu napravio sam ovaj tim sa Englezima, ne znam, svidjeli su mi se dosta Englezi. Možete jeftin tim veoma da napravite od Engleza. Bukvalno evo za 3 dana sam napravio ovaj tim, znači 3-4 dana, ono max, koliko igramo, subote. Tako da ljudi, ne znam šta vam kažem, ali ukoliko krećete sa FIFA-om, obavezno pravite Engleze, po meni, odlični su. Imaju i dobre driblinge i sve. Ali ljudi, šta sam htio da vam kažem u ovom klipu, šta je poenta? Da, danas nam stižu nedeljne nagrade, znači, za diviziju. Tako da, ljudi, evo ovako ćemo. Znači, imamo opciju 1, 30 put champs poena i 30.000 coinsa, ili opcija 2, gdje uzimamo Prime Mixed Players Packs i Real Gold Pack. Tako da ljudi, ja ću ići ovoga puta na tu drugu opciju, znači opcija broj 2, da vidimo da li ćemo nešto dobiti kvalitetno iz ovoga. Idemo da prvi put otvorimo pack, ljudi moji, znači, evo ga. Ovo smo preuzeli. E, sada kreće otvaranje. Da vidimo ljudi da li ćemo imati sreće ili nećemo. Idemo prvo na ovaj Prime Gold Pack, da vidimo šta će biti iz njega. Dobro bi došao jedan inform, kad bi pao jedan inform to bi bilo onako... Opa, Belgijanac, golman! Joj, ljudi, to vam sam se ponadio, znači, Castelles, onako, solidno, moglo je bolje. Ali dobro, ajde da kažemo, nije tako loše, generalno. Ima dosta ovih i Squad Fitness i dobro, West Ham Dress, to može da se proda. Svi ovi idu na prodaju, ovo mi ništa ne treba, iskreno, ovo ćemo da ostavimo. I ljudi, ostaje još jedan pack, znači Prime Mixed Players Pack, tako da, ajmo da vidimo šta će biti sa njim. Šta ćemo u njemu dobiti, da li će u njemu biti nešto bolje. I da vidimo, ide. Ne, jao, šta je ovo, Luis Gustavo, ljudi, iskreno mislim da mi se uopšte nije isplatilo ovo, bolje sam uzao onih 30.000 coinsa. Ali dobro, šta se radi, šta je tu, nećemo sada kukamo, znači ovi svi idu na transfer listu, ovdje mi niko ne treba bukvalno od ovih. Tako da ljudi, eto vidjeli ste šta smo dobili iz dva peka. To su nedeljne nagrade, znači za online, odnosno za diviziju. Evo već kreće nova nedelja i nove nagrade će biti. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ukoliko jeste, ostavite like, znači jeste malo kraći klip, ali nema veze, za prvi klip nije loše. Tako da ljudi, ukoliko želite da nastavim sa ovim FIFA serijalom, 50 lajkova, zapratite me na Instagramu, donja crta Zlabo, donja crta. Ljudi, pišite vaše sugestije šta da snimamo u FIFA, da li želite da vidite kako zarađujemo pare u FIFA, ili želite nešto drugo, foot draft ili nešto treće, vidite vi, pišite komentare obavezno, ostavite 50 lajkova i vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao svima!